Dobro. Večeras su nominacije birati između novog ljubavnog para Dejana Dragojevića i njegove lepše polovine Aleks. Čućemo šta ćete da kažete iskreno, konkretno i samo molim vas, bez saveta. Saveta mi je do ovde u životu. I vizit karti. Znači, samo konkretno, jasno i glasno. Prva večeras ili prvi će da nominuje Fran. Fran, dobroveče. Hajde čujemo tvoje nominacije. Pa sad ja sam dobar s oba dvoje. Znam da ti ne voliš da ih ja sad hvalim nešto previše. Reci šta zameraš. A ne, aha, šta zameram? Pa ne zameram im ništa. Evo, stvarno ništa ne zameram. Ti si sa Alex imao neku priču u četvrtoj sezoni. To je zezancija bila, Milane. Ovoga, s Dekiju ništa, naravno, ne zameram im ništa. S Dekijem sam dobar tu. Ajmo reći, od prvog dana smo okej, poslije smo se zbližili više. Ovoga, kod sveg onog, zna da smo stvarno top ovdje, ostaćemo tako i do kraja. Ovoga, Alex, pa eto, unila je osvježenje u reality, definitivno. U kom smislu unila cijelo sam već sniženje, osvježenje? Razveselila je našeg Dekija. Ja, gdje nam je Dalila, Filip, car, ekipa? A, dobro. Bolje mu je od kad je ušla. Ovdje fali troje ljudi, samo da vidim ko je to. Izvini, molite, ja ne mogu ovdje da podnesem. Gdje je Zola? Zola mi je rekao da ne može učestvovati u programu radi zdravstvenih problema i da šalje... Zola je kažnjen ozbiljnim honorarom, saopštit će mi u toku večeri. Da šalje Dejana, nije došao. Da šalje Dejana ili Aleksandru Dubrovnik. Kada vi budete odlučivali o pravilima realitija, tada ćete vi biti ono što smo mi sada. Znači, vi ste učesnici realitija i ja vas molim da poštujete. Zola će biti ozbiljno kažnjen zbog ove situacije večeras. Sad ti izvoli nastavi. Pa eto, s Aleksom sam bio prošle sezone. Čuje, oni će nama da govore ko je bolestan, ko nije. 10 mjeseci sam s Aleks bio prošle sezone ovdje, neki postupci u prošle sezone mi se nisu svidjeli, naravno, u nekim odnosima u kojima je bila, koji nisu bili dobri za nju. Mislim da sad ima normalnog dečka, da neće imati takve probleme. Pa ništa sad da previše pričam, da je hvalim, dragi su mi oboje. Drago mi je eto što su zajedno, što se muvake, kako god oni to nazvali. I postaću naravno Alex, Dekijem sam puno bolji, njega ću sačuvati. I misliš da je Alex pravi izbor za njega? Pa vidit ćemo s vremenom. Trenutno da. Zašto? Pa zato što je sretan čovjek, sretno je ona, šta fali trenutno. Zašto ne? Misliš da su mi se poklopile energije? Pa jesu, trenutno je sve. Tijela jesu, ali energije pitam. Trenutno je stvarno sve top, niti se svađaju, niti rade nekakve probleme. Oba dvoje su sretni, zadovoljni, što ne bi bila trenutno dobar izbor za njega. Eto, to je to. Znači, šalješ Alex. Šaljem Alex, s njim se stvarno bolji, tako da... Prva nominacija za Alex večeras, Sandra Repić je sljedeća. Sandra, dobroveče. Hajde da čujemo, Sandra, da li ćeš biti iskrena večeras i priznati da voliš Dejana? I da, Aleks, ne možeš očima da vidiš. Ne, šalim se sad, naravno. Naravno da je istina. Tiše. To se tiče... Aleks, ja se mnogo dugo znamo, mnogo dobro se znamo. E, sad si sve rekla. Ne, mislim u lošem smislu uopšte. Tiše! Šalim se ja, hoću da Sandra bude iskrena. Mislim da smo super funkcionisale prošle godine. Imali smo svađe i rasprave. Dosta puta, kad si me nervirala, ti si meni jednom pokazala srednji prst. Nismo govorile 2 dana. Bila sam glavni čuvar, tajni Aleks Nikolić. Sve u svemu, u dobrim smo odnosima i sad kad si ušla ovdje, mislim da smo od starta u dobrim odnosima. Nismo imali ovdje ni jednu začkulicu, ni jednu svađu. Nisam ona koja ti je okrenula leđa kad je sve krenulo sa Dejanom. Jer mislim da je to, što kaže Fran, trenutno dobro za njega. Uglavnom, zaista nemam ni jednu zamjerku prema meni, nikad nisi nešto da znam. Čak i kad sam izašla, da sam nešto čula prošle godine, da si ti nešto ovako je rako, da si nešto rekla za mene, nisam, stvarno. Tako da to je to, nemam sad šta da ti zamjerim. Ovo sa Dejanom je skroz okej, nemam tu ništa, ja se i ne mešam i to sam i rekla ovdje još maltena od dana jedan da se u to neću mešati, baš zbog ovih komentara da ne bi bilo, ako kažem pozitivno, aha, evo je prikriva, a ako kažem negativno, aha, evo ljubomorna je, sad će da ih rasturi. Tako da ne zanima me taj deo. Što se tiče Dejana Dragojevića, evo veliko moje priznanje, super si momak. Žalim se. Mislim da nemam čovjeka koji je... Da. I kao javno priznaje ljubav, kao Alex, izvini. Alex, izvini, stvarno, ja ne znam šta da ti kažem, ali... I zaprosi Sandru i živjeli su sreća do kraja zadruge. Nikad se ne zna, dopusti ti to bolje. Mislim da si prvi čovjek u mom životu, tu sam rekla, čini mi se kod drveta, koji je... Zbog kojeg ti srce zaigrao.
Dobro, okej. Sad je već okej. Kome sam ja postala prijatelj za mnogo kratko vreme. Dobro ti tako. I ja bar tako osjećam. I mislim da i ono što sam rekla pre par dana kod Ivane da nismo specifične druge drugarica, da, to je da smo specifične druge drugarice, da nismo prosto jednostavni, da sad počeli smo da se družimo. Počeli smo da se družimo, rekao si 20 dana, rekao si 20 dana. Ovaj, dobro, ćeš da me pustiš. Izvolite. Mislim da iz prošle sezone ovdje imala sam naravno drugarstva i sad ove sezone imam tu ljude koji su mi okej, novi. Ovaj, nisam, združila sam se nekako normalno sa svima njima. Sve su nekako prirodno drugarstva bila. Ovo s tobom uopšte nije bilo prirodno. Mislim da smo preživjeli pakao, to jest ti si preživio pakao ja s tobom. I sad da stojimo ovdje i da znaš sad, narednih 15 minuta pričamo o tome šta smo mi prošli. Mislim da svi znaju šta smo prošli. To jest ja sa tobom. Nekako ni jedne sekunde, i ona kad sam govorila da mi je žao, što sam i da mi je krivo zbog ishoda nekog u nekom momentu koji se pravio neke budalaštine, nije mi bilo žao. I ti znaš da mi nije bilo žao i ti znaš da bi ja opet, da si ti krenuo da lomataš ovdje, skačeš u jezera i ostalo, ja bi opet trčala ako kreten i išla bi, razumiješ, izvlačila to odatle. Tako da, ovaj, to je prosto moment gdje sam ja negdje bila ljuta i na tebe i na sebe i na sve nas, što se sve to tako izdešavalo, a mislila sam kao da si krenuo negdje nadalje. Tako da, ali mislim da smo i taj deo prošli. A samo kad da... Nisam te vređala nikad tebe? Kao... po neki ljudi ovdje. ja sam bila ona, ona koja te mazi kad te kad dobiješ batine od ovog. Tako da, i nekako mislim da ti je sve što je Đedović rekao u jednom momentu da je bilo potrebno da ti neko je mamu da bi malo došao svesti, mislim da je i druga strana postojala gdje je trebalo da se pustiš da plačeš, znaš, i da odbuleš taj neki deo, jer mislim da drugačije ne bi mogao. Da si ga veštački tek tako, okrenuo i da je sve super i sad kao idemo, veselimo se i ostalo. Mislim da je mnogo više puta pao nego što si samo jednom, jel? Da. Tako da mislim da treba da ima moment i za plakanje, mislim da treba da ima moment i za tugu i da padneš i da se, ne znam, i da ne ide, da hodaš ovdje ko dug danima, mislim da imaš pravo na to. A ja ću svakako uvijek biti to. I misliš da vas sada sreće? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste. I negdje znam ga, danas je neko rekao kao ti Đedović i Sanda razgovarate pogledima. Mislim da posle svega što smo prošli bilo bi čudo da ne razgovaramo. Ne znam, dovoljno mi je, čini mi se, ovako neko od njih dvojica stane pored mene, ja već znam šta se dešava. Tako da i to mi je negde normalno. Tako da, specifični smo drugi drugarica, nismo jednostavni drugi drugarica i da, odvajam to od svih muškaraca ovdje da računam Đedovića i Frana. I da, sviđaš mi se, zaljubljena sam u tebe i volim te i si srećan sad. Odavno Sandra nije imala ovako napetu nominaciju. Ja je samo pratim, znam je u svaku klipsu. Zato što bi ja sad trebalo da kažem neke njemu zamerke i trebalo bi sad da se vraćam na onaj deo eto ti si se mene odrekao i to. Ja neću da se vraćam na to. Neću da se vraćam jer mislim da mu je dobro i mislim da mu je bolje i mislim da mu je ovaj odnos koliko god trajao i da li se ono ženio na kraju ili ne znam ni ja šta, mislim da mu prije i mislim da u ovom momentu da sam se dovoljno puta vraćala na sve njegove greške ili na sve ono što je trebalo da uradi, a nije uradio ili što je uradio, a mi smo mislili drugačije ili ne znam ni ja šta. Mislim da smo ga i kudili i da smo ga hvalili i da sam toliko više ispričala o Dejanu i kroz njegove nominacije i kroz Daliline nominacije i Careve nominacije, da više sa njim koliko sam puta pričala, evo te 24/7 smo 5 mjeseci zajedno, mislim da zna na ovom svijetu sve šta... Sad čekajte, ljudi. Da li si bilo kada u životu prema... Čekaj, ljudi. Ja pričam, Miću. Prema nekom prijatelju, ono što osjećaš prema Dejanu sad. I što si osjećala prethodnih mjeseci. Pa ne, opet kažem, zato što je specifično. Imam ja prijatelje i drugare koje više volim ili ih duže poznajem. I više tajni znam i više sam u životu prošla sa njima. Ali opet kažem, sve to negdje sam i sa svojim, kad imam neke drugarice pa imaju teške momente u životu od smrtnih slučajeva pa ne znam ni ja do šta, ali to su opet drugarstva koje su se gradila. To su opet drugarstva koje su počelo normalno, družimo se ovako, pa se onda desi nešto. Ovo je drugarstvo koje se desilo iz ogromne njegove tuge, iz ogromne njegovog maltene uništenja i onda sam ja tu negdje se došla, ne znam ni ja kako sam došla, ne znam ni ja odakle bi bilo snage da idem zajedno sa njim u nekim momentima. Ovo što su me zezali ovdje, kao izgledala si da ti je teže nego Dejanu. Da, jer sam, čini mi se, svu svoju energiju koju sam imala u tim momentima od 100%, 120% preusmerila ka njemu, da bi njega uspjela da digne makar i tih 5 minuta, e onda za mene nije ostalo ništa. I nije mi žao zbog toga, jer mislim da je... Nekajem se uopšte, jer mislim da uz Đedovića, Frana i tu možda par ljudi koji su se periodično nalazili, da mu je to nešto što mu je na kraju svih krajeva pomoglo.
iako mu je pomoglo da prebrodi sve, iako mu je pomoglo da se sada osjeća ovako kako se osjeća, opet bi to isto radila, ne bi žalila. I nije mi žao. I pa sve i da, što kaže Đedović, hodam kao lečena narkomanka ovdje zombi. Još pet mjeseci i kao zombi, neće mi biti problem ako ću znati, na primjer, da će nekim ljudima koje volim, poput njega ili tu ovdje još dvoje, troje ljudi na neki način, da bude bolje. A pritom ja sam neko ko trenutno nije imao takav problem. Znači nisam ja imala neki problem, pa sad kao izvini Dejane, moraš malo da sačekaš, moram ja sad da se pozabavim sobom. Ne, nisam imala problem i nije mi bilo, nisam ni imala potrebu da... Ja mislim da u ovom trenutku ne postoji niko kome pred očima nije slika kada je on tebe tako ladno otpratio iz svog života nakon svega. U trenutku kada mu se Dalila ponovo predružila, tako ti je šutno i heknuo nož u leđe da je ceo svet o tome pričao tada. Pa jeste, ja sam... Verujte mi, ja sad ovo uopšte ne hiperbolizujem. Kada budete izašli, bit će vam sve jasno. Ja sam negdje, evo, ajde, vratit ću se na to zbog tebe što si ti to rekao, inače sam, ajde, mislila da se... Da, bio mi je šok i nisam mogla da verujem, ali sam znala da to nije njegov izbor kao njegov izbor, da je on se tako osjetio i sad on više nas ne voli, neće više se družiti s nama, mi smo loši za njega ili ne znam ni ja šta, nego sam isključivo znala da je to zbog približavanja Dalili. I da je mislio da će u tom momentu, iako da Dalila nikada u životu nije rekla, bar ne da sam ja čula, ali da je u tom momentu mislio da ako se odvoji od nas, za koje je Dalila mislila u tim momentima da smo mi njemu savjetnici i da ne znam nija šta mu radimo. Savjetnici protiv nje. Ove savjetnici protiv nje, da ako se odvoji od nas, da će njemu da bude prokrčen put do nje i da će mu biti prosto lakše. Ja sam i tada govorila da sve da smo ostali tu, da nas se nije odrekao, kao što sam mu govorila i tih prvih dva mjeseca dok se sve to dešavalo. Radi kako misliš da treba. Čak i da se nije nas odrekao, da smo mi ostali pored njega, a on se vratio i njoj, ja nikada njemu ne bi rekla, slušaj ti kako te nije sramota i da sad krenem da psujem. Nekako sporovu sreću s Danilom, to je pitanje, ne bi te i dalje bilo u njegovom životu, pa, o tome se radi. To je vjerovatno. To je vjerovatno. Do Marka bi bilo, Marko. Dobro, Marko, ajde, dobro, Marko koga voli, oni ga bio, tu čisto da, ne napada. Ovaj, jer sam ja, Marko je neko bio koji nije odabrao strane, ja sam odabrala strane i... Znao to odlično koji. Meni, naravno, ali ja sam ali odabrala strane Bogu, i to... Ali hvala Bogu, pa je ovako, eto... Da. Velika je vjerovatnoća da ne bi bilo u njegovom životu. Da li ste zbog toga, jer ste znali i ti, pitaću posle i Marka u toku večeri, da li ste znali da je, šta je konkretno njegov razlog zabijanja vama... Da sam reći leđa u nož, noža u leđa. I da li ste zbog toga i tako lako njega prepustili nek ide svojim putem ako misli da mu je to sreća? Jer vas dvoje niste nešto ovdje dramili i pravili haos. Pa nismo, ja to moram da priznam. Čak možda ste se i podsmevali. Ja sam se podsmevala. Itekako, pa ja sam se podsmevala. Ja sam druže između Dalile i Cara u nominaciji ostavila Dalilu ovdje jer sam rekla da imam više prema svemu što je uradila, imam poštovanje više prema njenom dostojanstvu nego prema Dejanovom. Tako da, mislim, ja ne sam se podsmevala, ne da me ne iznervirao da sam mogla glavu otkinem u tom trenutku. Ali negde sam ja u tom momentu imala pomoć Đedovića koji mi je govorio... Negdje smo se našli tu koji je to razlog i šta to može da bude, zašto, šta i kako. A, ovaj, ne, čak nije govorio ni to, nego je rekao, jer nismo bili sigurni u ishod. Vjerovatno je Marko imao i neku svoju teoriju i ja svoju, ali nismo govorili baš toliko naglas. Ali uglavnom mislim da smo negdje mislili da ono što smo i govorili, da tu sreće nema i da će to kad tad da pukne. Pa makar puklo za mjesec dana, dva, tri, pet ili pet dana da, ono, i da ćemo doći iz dupeta u glavu. Ne bi mi bilo žao sve da se ovako desilo i da se on nije vratio tu sa nama, ne bi mi bilo žao u smislu ako je saznao, odnosno ako je shvatio da to za njega nije to, da je se odvojio konačno od Dalile i da je to kraj, pa čak i da se nije nama vratio, ja bih rekla neka, nema veze, ali makar je... opet mi puča kapilar. Tiše! Levo oko. Smeđi. Da li mi je u tom momentu bio pakao u glavi? Da, jeste mi bio pakao. Da li sam htjela da ga ubijem na mjesto, a bukvalno da ga ubijem, da uzmem, pišu da imam pucam u oko? Zna sanje. Ovaj, jeste. Smeđe boje. Puče mi kapilar i onda mi sad mi, oko mi ode. Tako da, ali negdje sam, toliko mi u jednom trenutku ovako se okrenuo želudac kad se to desilo, gdje više nisam imala, čak nije empatiju prema njemu. Bože, pa ovaj čovjek... Molim vas, ne plačem, znači nemoj da mi stavljate neki klip, suzi mi oko, ovo levo me za... Samo malo, jesi pomislila
Je li moguće da postoji ovako nešto na svijetu? Pa kako nisam pomislila? Pa pitaj Frane Đedovića. Koliko smo truda uložili, ali gledaj, vi nikada njemu niste govorili nemoj biti s Dalilom, ne treba ti da... Ja nikad. Vi ste uvek radili na tome da njemu bude dobro. Pogotovo ja, nikad nisam rekla nemoj da budeš s Dalilom. Nikada u životu nisam bila... Da! Nikada u životu nisam bila neko ko je pljuvao Dalilu u njegovom prisutstvu, čak i u onim najgorim momentima kad je ona prema njemu bila, vidi, druže, nema gore. Mislim da cijela kuća u tim momentima je gledala Dalilu kao monstruma. Gledala sam je i ja, ali nikada nisam došla kod Dejana da kažem da je Dalila monstrum. Nikada nisam uvredila, nikada. Čak sam i nalazila razloge za rastavu njihovog braka, da nije to samo u Filipu Caru, nego da je to prosto sve to, ali da do posljednjeg, još sam mu pričala da do posljednjeg dana je to bila sreća u braku, da nemoj da se sikira, da je nešto negde pogrešio, ovo ono. Znači, ja sam, vidi, pričala sam u tim momentima sve što sam mislila da u tom momentu njemu odgovara. I pričala bi, isto. Znači, i sve ono što sam mislila ja možda negde sa strane, nikad ne bi istinu rekla u tim momentima. Znači, ti si sada faktički na godišnjem odmoru, što se tiče. Ti sada imaš sve vreme da posjetiš sebi, je li tako? Pa dobro, Gede, ja vidi, to sam baš malo pre sa Janjušem pričala, ja negde čini mi se da takav sam čovek, da prosto tako i funkcionišem ovde i prošle sezone i ove, da ne dajem sebi neki odmor. Možda godišnji odmor u smislu Dejana i pomoći njemu, da, ali ovako ne dajem sebi neki godišnji odmor. Mislim da nemam ovaj... Ne, mislim, ja mislim da Dejana slučivo. Ali u svakom slučaju, tu smo, šta god da bude, bit ćemo tu. Nadam se da neće da se desi ponovo ista situacija kao što su se dešavale. Ali, da, jesam, zamerila sam mnogo u tom momentu, kažem ti. Mogla sam da više ga ne pogledam nikad u životu. Ali isto tako iz ogromnog razumijevanja zbog svega što sam prošla sa njim na način na koji sam prošla, mislim da bi mu opet isto i oprostila. Tako da, što se tiče Alex? Pa, rekla sam za Alex, prvo sam komentarisala. A što se tiče odnosa, rekla sam mu ja, radi kako misliš da treba. Sve šta te čini srećnim i sve šta misliš da u tim momentima... A šta ti misliš? Pusti šta šta... Pa ne znam, nemam pojma. Ne znam, on je malo nešto iškrt. Ovo je vaša nominacija, vi pričate šta mislite, ne šta bi oni mislili da ti misliš da bi oni mislili. On je nešto poslednjih 2-3 dana škrt na rečima. Čini mi se da sam... Dobro, izašan je na rukama i ostaje delovima tela. Da, ovo je to sam videla, sinoć. A niste videli jutros? Da, čula sam jutros. Mislim da, dobro, imam ja druga koja mi je sad... Uzasno širili cijelom zadrugom. Aha. Tako da, ne znam, sve mi je to okej i dopadim se, nemam ja ništa tu protiv. Samo da, danas mi se svidjelo ono što je Miki rekao, samo ako se oboje zaljube, to će biti super. Ako se jedna strana zaljubi, a druga ne, to će opet biti nešto gde će vrlo to mi morati da uskačemo. Ne prestaje oko da ti curi. Ne prestaje. To je neki čuda znak. Ovo je čuda znak. Da. Sad će svi ona, samo ona podrška koja želi mene i Dejana da budemo u vezi, da kaže, evo, ovo je velika istina. Ovo je kao trebala sedi ova Sandra, ova je Sandra, ne ova. Sandra je trebala sedi. Ova će te raščupati za mjesec dana, ako nastaviš. Milanče. Pa ja znam, ja sam njemu rekla, i tu smo ovdje svi smo rekli. Već ona sinoć pratila kad ti ustaješ, kad u one crnoj haljini, šta si već imala ono crno nešto? A kad ustaješ, ja ne bih volila, da, to bih volila da kažem. Ona ovako došla. Ja ne bih voljela, zaista, da ti eto, neka, sad u ovom momentu i možda će i ostati devojka do kraja Aleksandra kada je on u pitanju, ja zaista ne bih voljela šta god da se desi, bila to Aleksandra, bila to neka druga, nebitno ono, ja ne bih voljela da se posmatram kao bilo koja druga devojka u Dejanovom životu, ne bih voljela da se tu nešto ljubomoriše, ne bih voljela da se postavljaju neki uslovi sutradan, znaš, ako i oni uđu u vezu i to se desi zaljubljenost, ljubav, ne znam ni ja šta, naravno da mi nećemo možda biti prisni kao što smo sada, da ću normalno se povučem ako budemo devojku, ali isto tako ne bih voljela da sve one momente koje mi imamo da to bude, znaš, pa kao vidi, slušaj da ti kažem nešto. E sad, mislim to ne bih da će ja doći voljela. Trenutak kad ti budeš smetala. Da, mislim, hoće. Da. Ne može, to je ona zna, ja sam rekao da se vas troje izdvajate iz cijelog koncepta psihologije. Kada je zvao da se doseli, ovdje nema priče. Ovdje je voditelj bitan, Marko sluša, Sandra sluša, ja slušam šta priča voditelj, šta komentariše. O, nema priče istinu. Ali ja mislim da je to prirodno. Možda ga ispoštuje i za tebe. Ja mislim da je to prirodno. Kako da ti objasnim? Ne mislim ja da će to Aleks ili ne znam, sad namerno to radi ili ne znam. Mislim da će to biti prirodno. Ako ga bude zavoljala ili ne znam. Viktorija bi te tri put prebila već. Da, naravno. Viktorija ima sreću što me kao voli nešto, pa onda kao inače bi me ubila. Ne, ali mislim da je ona sad na mestu, Aleks. No, Viktorija bi me ubila i ovako inako kad tu Zola ustane pa me povezuje sa Markom, ona bi skočila mene, počupala bi me. Nego imam sreću što me kao malo voli nešto. Tako da, kažem, ne bih voljela, mislim da će to biti prirodno stanje ako dođe da li Aleksandra ili kako
ako dođu u taj neki ljubavni odnos koji će da bude zaista, mislim da će doći do toga prirodno, ne zato što neko to hoće ili ću ja da napravim neki ovde problem pa ću da, znaš, ne znam, sad tu stanem uz njega i da se trljam uz njega namerno da bi ne znam šta izazvala. Ali mislim da će to, ne bih volila. A voliš da te zagrli? Ali opet... Sinoć je grlio ovo, recimo, dok je ona bila ovaj ceo. Grlio mene stalno. I naravno da volim što ne volim. Pa naravno, to su meni ljudi koje ja volim, tako da ne znam. Marko ti nije zagrlio od 2014. Đedović. On nije ni majku zagrlio. Pa, vidi, Đedović me... Đedović me slabo i grli. Đedović me ovako, dođe do mene i ovako. Znaš, to je negde ono pozdravljenje svadbarsko. Znaš ono svadbarsko pozdravljenje? Ne, a znaš kao ovo znači kod njega? Ne. Spusti krila da ti ne slomi. Ne, to znači, znaš, on neće čak ni da prizna da me voli. On samo kaže ovako... Dobro, tu... Mislim, draga si mi, znaš. Neće ni da mu iskoči ta reč. Tako da, to sam ja i Dejanu zamerila. Ide i posle svega što smo prošli, meni kaže, pa dobro, jesi ti draga si mi. Rekao, šta? No šta? Kako to reći, draga sam ti? Sada ja zato radila grudi. Budem nekom draga. Koga šalješ? Tiše. To sam rekla i ne znam kad je prošli put bilo, bez obzira koliko nismo bili u dobrim odnosima. Dobro, čekaj bre. Bez obzira koliko nismo bili u dobrim odnosima, Dejana svakako ostavljam. Mislim da je bilo sumanuto da... Da pošaljem posle svega. Zaista to nema nikakve veze da li imam nešto ili nemam protiv Aleks. Rekla sam istinu šta sam rekla da smo ti i ja u sasvim dobrim odnosima. Tako da sve bi drugačije bilo, mislim. Meni je najzanimljivije što se Fran i Marko toliko smeju tebi na svaku tvoju reč, ali posle će njih... Polako ima pretest nedelje do jula, ljubavi. Sve će ovo izaći istina na videlo. I čekaj, jedan zagrljaj, molim. Sandra je poslala Aleks. Evo, rekao bi druga nominacija večeras za Aleks nakon Frana, a mi